Poruka od sestri izazvala je najviše reakcija. Voditelj je pre nekoliko trenutka ušao u Bijelu kuću kako bi obradovao elitare poklonima i čestitkama koje su dobili od porodice. Prva na redu je bila Neli Ahmić koja je brzo pojurila da zaviri u kesu koju su je poslali najbliži. Poslali su je kozmetiku, odeću, hranu i kafu, najviše pažnje bilo je posvećeno čestitkama. Ćao, mami, ja sam ti odlična i gledam te na TV-u. Ja sam dobro, ne brini, volimo te, mami, tvoja Nora, pročitao je Darko. Draga sestro, Nora je super vesela, svi smo tu za nju, ona je odlično. Ne brini, a od tebe samo čekamo da nas poštuješ, iako se nisi držala našeg dogovora. Poslušaj nas. Pozdravi Maturu Đedovića, takođe Janjuša, volim te, Sita. Čita je voditelj, čestitko Aneline sestri.